Može dva pa. Ide. Može. Dakle, Tatjana Milanovi i Nikola Marković, osim što glumite u ovoj predstavi, vi potpisujete i tekst i režiju. Ja ću na početku da čujemo kakva je ovo čudesna šuma, Tanja. Ovo je jedna čudesna šuma u kojoj se čude dešavaju. Prvenstveno, glavni lik, devojčica Nada, slavi svoj rođendan i za poklon je dobila jedno predivno čudo, jedno putovanje na koje je krenula zajedno sa drugarima. Ovo je zapravo jedna priča o ljubavi i prijateljstvu i o tome koliku snagu ima ljubav i koliku snagu ima prijateljstvo, odnosno mi kao pojedinci, koliko možemo da uradimo za neko naše veće dobro ili za druge ljude koji su pored nas. Čuli smo da su deca reagovala tokom cele predstave. Nikola, kako ste zadovoljni reakcijama? Najmlađi pilotski pilot. Šta, deca su najbolja publika na svetu. Stvarno, ja ću kažem, najveća bolest ljudi, stvarno najveća i najbolja publika na svetu. Ovo je zato što su oni iskreni. Mi imamo veliku iskustvu u radu. Imamo ukupno kao pozorište, gde potpisujemo režiju i tekst Tanja i ja, 12 predstava. Imamo veliku iskustvu rada s decom i s decom je najlepše raditi, jer to je čista energija i čista ljubav. Mislim, raditi posao sa puno ljubavi je privilegija. Tanja i ja imamo tu sreću da uživamo u našem poslu i to se vidi. Deca su najiskrenija publika i negde uvek imaju različite reakcije na različitim delovima. Predstave, kako ste zadovoljni sada večerašnjim reakcijom? Mi smo prezadovoljni reakcijama dece, sjajno su reagovali. Deca uvek žele da učestvuju u predstavi i žele da budu deo rešenja. I u našim predstavama uvek u koji jesu. I vrlo često se dešava da mi čak promenimo tog predstava u zavisnosti od toga kako deca reaguju. Tako da i oni učestvuju u stvaranju naših predstava. Naravno, posle prve premijere predstava nastavlja da živi i menja se u odnosu na to kako deca reaguju. Da, to je to. Nikola, koliko je važno sam deo interaktivnosti u predstavi, pogotovo kada se radi o dečjim predstavima? Pa izuzetno je važno. Bitno je da dete shvati šta mi hoćemo da kažemo. Da shvati poruku koju mi hoćemo da kažemo. Nismo mi uzeli na sebe odgovornost da mi sad nešto pretjerano vaspitavamo decu. Da radimo posao koji treba da rade roditelji i vaspitne ustanove. Ali mi smo tu, mi smo dužni da prenesemo neke bitne poruke koje su bitne za život. Znači, ljubav. Pričati o ljubavi, pričati o prijateljstvu, pričati o tome da treba biti nesebičan. To je neka naša misija. I mi tražimo način da interaktivnost s decom da maksimalno uključimo, da sami dođemo zajedno sa njima do zaključaka šta treba, šta je dobro, šta je loše. Zato što se poruke najbolje prenose ako oni sami osete to, a ne da i mi nešto pričamo, prosto ne dopire to do njih. Ovako, oni u toku predstave i sami osete ono što mi želimo da prenesemo. Mi ste prvi put u Pirotu, kakva je saradnja sa Pirotskim domom kulture? Svakog leta vas mališani imaju prilike da vas vide na trgu. Sjajna, sjajna saradnja. Mi smo i ove godine očekivali da ćemo igrati na polju. Međutim, zbog vetra morali smo da uđemo unutra. I zaista predivno su deca ovde jako lepo reaguju, što nama pričinjava posebno zadovoljstvo, jer nam je onda još lepše da igramo. Tako da ja uvek se radujem da dođemo ovde. Hvala vam. Hvala.